Dragi prijatelji, evo, nalazimo se u selu Dobri, opština Golubac, na 64. tidu po redu i možete da vidite kakva je atmosfera ovde. Uvijek je veselo, uvijek je dobro. Imamo sada roštilj, pravi se roštilj i slatki kupus. Ali da ne bi ja mnogo pričao, ja ću vam pokazati kako izgleda ta atmosfera. Pogledajte. To su naši drugari iz Dobre. Bravo. Ajde dođite, pozvani ste svina. Vidite ovo, pogledajte. Šta kažete, kako ide roštilj? Pozdravo, odlično. Bravo. Trudimo se. Trude se. Biće to ko Bog. Koja je to vrsta mesa, šta kažete? Od... Friško meso. Iz... Buta, beše, but. Evo, slatki kubus, vidite slatki kubus. Buti vrat. Pogledajte. Ovde se pravi slatki kupus. Ja ne bi nešto... Aha. Evo, tu je granična policija. Došli nas obiđu i, naravno, kamp. Vidite. Polako učesnici prave svoje šatore. Selo, neko se razonodi, igra odbojku. Malo je vetar, ali u principu... Eto. Vrhunska atmosfera. Dragi prijatelji, šta reći? Ja se odjavljujem.